bezbedonosni sistem. Dakle, vi ste bili koministar unutrašnjih poslova. Obično se kaže da je taj period RDB ili kasnije, znači današnja BIA, iskoristila da uništi arhive, da uništi dokaze, da bi tu piramidu moći očuvala, da se samo vrh skine, da na Miloševićevo mjesto dođe neko drugi, a da svi po dubini ostanu nevini. Vidite, bio je neki utisak nedelje pre 5. oktobra. Ja sam tamo pročitao 10 uputstava Češke obaveštajne službe kad komunisti padnu, šta će da se desi. Šta oni trebaju da rade. Sve se to desilo kod nas. Iako sam ja to čitao pre tog događaja. Naravno da su službe bezbednosti imale drugačije interese nego što su imali građani. Njihova ideja nije bila čuvaju građani i da čuvaju sistem. Oni su čuvali svoje pozicije. Vrlo brzo su uklinili DS i DSS. Vrlo brzo to je radila i vojna služba bezbednosti. Vrlo brzo su se oni svrstali uz ovu ili u onu stranu. Organizovali su paljenje Juga Srbije i tri opštine. Organizovali su pobunu po zatvorima. Odjedan put su bili oni ti koji su faktor mira, bez kojih se ne može i tako dalje. Kod, da kažem, glavnih ljudi u DOS-u, niko manje više nije imao iskustva iz institucija sistema. Tu je, da kažem, od iskustva postojao Perišić i general Obradović, ali oni nisu bili ključni akteri DOS-a. Tako da oni to nisu, čini mi se, najbolje razumeli, nisu na to najbolje reagovali. Ali bez obzira, kako da vam kažem, tada je formiran poskok, tada su počela hapšenja, tada su krenula, podsjetit ću vas, za vreme prelazne vlade je 12 od 13 generala penzionisano. Na najmirniji mogući način. Izvršena je neka smena. Vojske ili policije? Policije. Bilo je i u vojsci, ali to nije bio moj resor, pa ne znam. Ali je Rade Marković ostao? Rade Marković je ostao zato što ga je držao Voja Koštunica, zato što je neke druge držao, opet beba, čeda i... Dakle, Voja je bio spori, bio je zatečen onim što su mu organizovali ljudi iz Demokratske stranke, pa je onda pokušavao da on tome parira. On je, čini mi se, u tome bio dosta nevešt, ali bilo je tu oko njega ljudi koji su relativno vešto pokušavali da tu opciju DSS-a, koji je imao i najveći rejting tada, da na neki način zaštite. Bio je tu i Tijanić, i Ljiljana Deljković, i Rade Bulatović. Bilo je dosta nekog sveta. Deo njih se danas nalazi u SNS-u, posebno iz Vojvodine.